U nastavku programa i dalje jedna vrlo aktuelna tema, a to je vodosnadevanje u Nišu. Kao što znate, minulih dana imali smo par havarija. Imali smo onu havariju u ulici Kraljevića Marka, ako se ne varam. Imali smo havariju na Gabrovačkom putu. Imali smo brzu intervenciju. Imali smo i ovde, kod nas u komšiluku na uglu, Njegoševe i Doste Obradovića. Tu mi je posebno milo jer nije razbucan asfalt i to su ljudi iz vodovoda elegantno radili na toj raskrsnici, bez oštećenja kolovoza. Imali smo apel da voda mora se štedi, imali smo mesec dana vrelih dana, maksimalnu potrošnju vode i sve su to razlozi zbog čega je Zoran Ignjatović Bubi moj gost ovog jutra. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Ignjatoviću. Dobro jutro vama, dobro jutro ekipi i dobro jutro gledaocima, našim korisnicima. Kako su te stvari? Je se voda troši kao pre 20 dana sada ili je manje? Pa obzirom da je jutro bilo 9 stepeni, mislim da se ne troši sigurno toliko. Potreba naravno i utiče i spoljašnja temperatura, temperatura vazduha utiče i na potrošnju, što je sasvim uobičajeno. Bilo je zaista enormna potrošnja, oko 1600 litara bez malo je zabeležena, to je enormna potrošnja i praktično do granica izdrživosti sistema, da tako kažem. To naravno nije nešto što bi trebalo da nas uplaši kao korisnike, jer je sistem projektovan da može da funkcioniše i sa tom potrošnjom. Međutim, to je zaista izuzetno velika količina vode koja se troši i neke naše analize na terenu govore da se pre svega troši u prigradskim naseljima, u naseljima gde se uglavnom živi u domaćinstvima, u stambenim objektima individualnog tipa, kućama, sa okućnicom gde se nalaze zelene površine, gde se nalaze bašte, gde se nalazi pokoj bazen. U svakom slučaju, tamo gde se voda može potrošiti dobrano, nažalost, mi uvek kažemo da je to neracionalno, nažalost, zato što je to ograničen resurs, mislim pre svega na pitku vodu, da je u pitanju tehnička voda, možemo je trošiti mnogo drugačije, kao što je to u nekim drugim zemljama, recimo Evropske unije, ali zato bi morali da kupujemo vodu za piće. Ovde ne kupujemo vodu za piće, imamo je na česmi, na toj istoj česmi uzimamo i zahvatamo i da zalivamo bašte, travnike, hladimo asfalt, peremo automobile i tome slično. Ne znam do kada će to moći tako. Za sada to funkcioniše na jedan dobar način, bar s naše strane, naše analize pokazuju da je bilo redovno vodosnabdevanje, naravno uz sve ovo o čemu ste pričali na početku, da je bilo većih havarija, došlo je do zaista ozbiljnih havarija koje su poremetile redovni sistem vodosnabdevanja, pre svega u južnom delu grada, baš ovde da se mi nalazimo na teritoriji gradske opštine Palilula. Svedoci ste bili i kakva je snaga i moć tog sistema koja se nalazi ispod naših nogu, upravo vaše komšije, ljudi iz Kraljevića Marka i vi ovde, nije bilo u ulici Kraljevića Marka havarije, bilo u ulici Srđana Aleksića ili Nedelje Save Kovačevića, no, najbitno, u svakom slučaju ostali su mešteni u ulici Kraljevića Marka. To je prava reka, snaga magistralnog cevovoda, snaga vode u magistralnom cevovodu Fi-400, prečnika Fi-400 je praktično jedna omanja reka. Imali smo sliku poplavi, podrumu, čoveče, kako to? Naši sugrađani se naravno mogu obratiti zahtevom za ili sanaciju štete, već po određene proceduri će to ići na šalterima uslužnog centra javnog komunalnog preduzeća na ISUS u ulici Knjege i Ljubice i tamo će dobiti informacije o daljem sledu događaja kada je konkretno taj slučaj u pitanju. Vratit ćemo se još, samo me nešto zanima kad smo govorili o enormnoj potrošnji vode u Nišu, kakva je situacija u tom trenutku bila u rezervoarima? Odakle se zapravo voda sa izvorišta prvo doprema, pa posle distribuira u tu sekundarnu vodovodnu mrežu. Kakva je situacija? Lopov nivo bio? Je bilo zabrinjavajuće u nekom trenutku? U svakom slučaju jeste zabrinjavajuća. Tu je medijana naša zlatna rezerva i kada dođe do manjka. Ne moram da kažem da je situacija na izvorištima karstnog tipa, izvorišta na obodima svoje planine, tamo je puno stabilnija nego što smo možda i mi očekivali. To naravno ne sme da nas zavara jer period kraj septembra, početak oktobra meseca je najkritičniji i tu može da dođe do velikog opadanja izdašnosti vode na tim izvorima. Za sada je situacija potpuno stabilna i nije bilo opasnosti da će bilo šta ukazati da nećemo imati vodu, dovoljne količine vode. Naravno da je destabilizacija sistema nastala u ovom delu pre svega zbog velikih havarija.
Žiko, ti znaš da kako funkcioniše sistem i ja ne bih sad mnogo zamarao naše gledaoce kako to je sistem funkcioniše, da je to sistem spojenih sudova, da se praktično pune rezervoari dolaskom vode iz pravca istoka, iz dva sistema, Ljubarađe Niš i Studena Niš, tu je i vodovni sistem Medijana, da se praktično sistem puni ravnomerno na obe strane i na severnoj strani pune se rezervoari Vinik 1, Vinik 2 i ovde se sa ove strane pune Delski vis 1, Delski vis 2, Gorica i Bubanj. Kada dođe do poremećaja, to je do pucanja magistralnog cevovoda koji doprema tu vodu, ogromne količine vode, jednostavno je nemoguće da bilo koji zahvat koji izvede ekipa na terenu bude bez nekih posljedica u dužem vremenskom periodu. Onda treba nivo vode da se izjednači, je li tako? Sistem se prazni, dolazi do pražnjenja sistema i dok se taj sistem napuni, to je potrebno da prođe određeno vreme, koje nije malo. Mi moramo zbog opasnosti koja sada dolazi usled vazduha koji se recimo nalazi u sistemima, je taj vazduh prirodno ulazi kada se otvori sistem da bi se izvršila popravka. Naše ekipe su praktično sat vremena već nakon toga bile. Radi se o kasnim noćnim satima, recimo kada je Gavrovački put u pitanju, u dva noću smo završili zamenu 15 metara magistralnog cevovoda na dubini od 6 metara. Radi se potpuno nemogućim uslovima. 6 metara. Morate voditi o bezbednostnim uslovima računa. Ali se svakako razmišlja o tome da ogroman broj korisnika zavisi od toga da su temperature tada u tom trenutku bile negde oko 40 i nešto stepeni temperature vazduha. Da je u hotelima falila voda, da su bili turisti. Naravno, odgovornost je velika. Ja zaista iz ovog ugla ne mogu nijednog trenutka da napravim razliku između korisnika. Svi su korisnici potpuno isti. Gde baš sada se to desi? Međutim, jednostavno moralo je da se izađe što pre na teren, da se na najbolji i najbrži mogući način odradi posao. Odradio se, međutim, tu je nastao problem u vremenskom protoku koji je praktično neophodno da prođe. To je bio 10 sati, 12 sati, ponekad i u nekim višim delovima i duže. Zašto? Zato što je moralo da se veoma lagano pristupi u puštanju vode u sistem da ne bi došao do ponovog pucanja. A on će ponovo da pukne tako? To niko ne zna. A ne, mislite da li je to... Ako naglo pustiš, može odmah. Jeste uzrok, svakako, jer su pritisci ogromni, a taj materijal od koga je napravljen taj magistralni cevovod je azbest cement. I sad ćemo ponovo da se vratimo u onu priču kada je poplavljen onaj podrum, kada je grunula voda neverovatnom ječinom. Jesu i tu bile azbestne cevi? Apsolutno, ceo ovaj deo je... Pa, to je nešto što mi već onako... Tu priču u medijima unazad, možda mesec dana od kada, pa to se negde poistovećuje sa tim periodom kada su krenuli i prve havarije na magistralnim cevovodima u ovom delu grada, mi praktično želimo da predstavimo taj problem onakvim kakvim jeste. To je magistralni cevovod koji je već devastiran, on je star preko 30 godina. Rađen je sa prečnikom koji je u ovom trenutku možda čak i funkcioniše, ali je na granici izdrživosti. Znači, potrebno je da se promeni materijal, da dođe tu savremeni materijal, da bude većih prečnika, magistralni cevovod i da jednostavno ovakve situacije kakve trenutno imamo, to jest imali smo, ne budu sledećih godina. To apsolutno sad već zavisi od gradskih sredstava, da li će grad imati dovoljno sredstava da to uvrsti u planove, kada će to moći da se radi. Stvar je u svakom slučaju veoma ozbiljna. Mi imamo takav sistem i sistem se ne može menjati. To je priča o niškom vodovodnom sistemu. Ovako kako funkcioniše, on će morati da funkcioniše i u buduće. Mi imamo samo želju da imamo što redovniju situaciju na terenu, da imamo redovno snabdevanje vodom i to je ono što je naš posao ovog trenutka. Mi smo kao javno komunalno preduzeće dobili posao da održavamo sve ono što se nalazi ispod naših nogu. To su vodovodne i kanalizacione cevi i to je taj sistem koji mi održavamo. Mi ne gradimo sistem. Gradnja sistema je isključivo u nadležnosti grada Niša, gradskih institucija, koje svojim planovima, finansijskim sredstvima i naravno uz tehničku podršku i plansku podršku JKP Naisusa i stručnu podršku radi sve te poslove u delu izgradnje. To je nešto što je nama jako važno i našim sugrađanima, da ne bi dolazilo do ovakvih problema kakve imamo i do posledica koje se zovu ili materijalna šteta
ili ono što jeste ljudima bio veliki problem proteklih dana, a to je nestanak vode u nekom dužem vremenskom periodu. I onda su se ljudi pitali odakle ovolika voda, šteta za ovu vodu. Neko je sa nama, pa brzo, kratko, jasno. Dobro jutro. Dobro jutro. Želim da pozdravim gospodina, vrlo je odgovoran, a za razliku od vas, gospodine, odlično se znamo, evo moja dokumentacija mesec dana, ne moja, mojih građana, mojih komšija, imate na stolu kod sekretarice Petronijevića, niko ne odgovara. I mene građani gnjave, šta je s time? Barem mi napišite pismeno, ne može, može. To je problem. Evo, znači, evo to je voda kod Bogoslovije, već smo odgovorili i izašli na muslosu. Žiko, dozvoli mi. Znači, ima dokumentacija, skica, prespajanje. Niti odgovara direktor. Zašto? Ajde nam kažete zašto da odgovorim odmah. O čemu je reč? Reč je o tome prespajanju i direktor treba da me primi. On ga nema 15 dana. Pa dobro. Znači, sve je kod sekretarice, odgovorite građanima. Ima tamo ispod... Ajmo, a prijemo konkretan, gospodin Petroviću, evo, posredovat ćemo u ovoj situaciji, dakle, reći o prijemu, o problemu, ako postoji problem konkretan, ajmo da odgovaramo, da budemo malo odgovorni lično, evo, založit ćemo se za tu konekciju, za taj prijem. Ako da je nešto urgentno i važno i hitno, pretpostavljam da ne bi smeli da bez ovog. Sve ide po nekoj ustaljenoj proceduri i ovo je prvi slučaj da sam ja čuo da ima... Ajde, zaista. Mislim, hvala lepo na tome da se gospodin Petronijević, ako se ne varam, javio. Mislim da tu apsolutno neće ni biti nikakve problema i ja očekujem da će poziv od naše strane biti upućen njemu. Ja sam očekivao sam pitanje za Bogosloviju, već smo rekli i već smo odgovarali u kontaktu sa vama, građani su zvali... Voda koja je curi niz ulicu, je li tako? Voda koja je curi niz ulicu, da. Tako sam je dobio kao informaciju. Ne samo to, bilo je i u Njegoševoj voda koja je curi. Koristit ću te termine, ljudima razumljive, naravno. Curi voda niz ulicu, zovu ljudi. Kada dođe do ovakvih poremećaja, kakvi jesu u delu prekida vodosnabdevanja na magistralnom cevodu, i svega onoga, da ne ponavljam sa celu priču, kako se upušta voda i kako sve funkcioniše, opasnost od nove havarije, ovazdušavanje sistema. Jednostavno mora se pristupiti otvaranju hidranske mreže kroz koju će izlaziti voda, ali izlazi i taj višak vazduha koji može da bude smetnja i problem za novu, znači jedan od uzroka nove havarije. Uvek se pristupa toj metodi i mi za sada nemamo drugi način da obezvazdušimo sistem. Ako možemo sada da ja to malo plastičnije našim gledaocima objasnim, bar onima koji imaju grejanje putem toplane, radijatori takođe moraju da se obezvazduše da bi bilo normalno grejanje. Da bi voda zauzela svoje mesto i napunila sistem, mora da je vazduh da izađe, da bi napunila voda. Jedino može da izađe putem hidranske mreže. Mi tu hidransku mrežu moramo da otvorimo. Kada otvorite radijator, izlazi i voda, ali izlazi i vazduh. Ista je ova situacija. Samo se ovde radi o ogromnim količinama vode. Nažalost, to je jedini način da obezbedimo sistem. Ta voda koja teče, ona je u stvari višak vode koji mora da izađe, da bi izašao i vazduh koji se nalazi u sistemu, da ne bi došlo do onog puca. I da li je to slučaj na početku Njegoševa ovo? To je to. E, to je to. Čuti, tu sam... To je ta priča, mada mogu... Tu smo se mnogo uplašili, ovo je rekao, sad će ponovo se razbije taj asfalt koji je tek postao. Rečeno, zaista postoji i niz manjih havarija koje su bile posledica ovih velikih havarija, jer sistem je spojen potpuno prstenove i on funkcioniše tako da uvek se može desiti da i na manjem prečniku, to jest na cevodu manjeg prečnika, dođe do havarije kao posledica upravo ovog otvaranja sistema, upuštanja vazduha u sistem, dolazi do pucanja, materijali su, uglavnom kažem, u ovom delu grada se nalazi materijali koji su već na neki način, mogu da kažem, zastareli i veoma su krti. Oni pucaju kao staklo praktično. Tu nema govora. Kada vi krenete da popravljate... Dovoljno da otvorimo, Bubi, da menjamo neku drugu podzemnu instalaciju, čim se nešto radi... Tu gde se materijal jednom radi seče, tu je već stvorena izuzetno velika mogućnost da dođe do nove havarije. I generalno se tako i dešava, zaista i kod nas, i u našem slučaju se dešava da se veoma blizu od onog mesta gde smo već pristupali radovima dešavaju havarije. To su jednostavno ta mesta gde se stvaraju mogućnosti da može doći do nove havarije.
Evo, od jutra će se raditi, pored redovnih aktivnosti, još u ulici Despota Stefana, u ulici Stanoja Glavaša, u Novom selu, u ulici Doktora Save Petrovića, u Gornjoj Vrežini, ispod spomenika, u Gornjem Erđerovu ulica prema Pruzi i ulici Aleksandra Petrovića. Ali neće biti posljedica za vodosnadevanje. Naši sugrađani neće trpeti nikakve periode bez vode, što bi se reklo, u pomenutim ulicama. Radit će se, ja mislim, u mnogo kraćem vremenskom periodu i mislim da se radi bez zatvaranja. Dobro. Još jedno vrlo važno pitanje o kojem bih želao da govorim i uvek nekako govorim, jer uvek postoje zahtevi za tim i uvek kada predstavnici vodovoda, bilo direktor, bilo Bubi gostuju, pitanje iz nekih seoskih sredina, dobro, razjasnit ćemo i slučaj Sečanice o kojem smo govorili, ali to je više slučaj za opštinu i za sam savet građana. Postoje neka sela, neka prigradska naselja, neka vikend naselja koja koriste gradsku vodu, ali tu je jedan vodomer od tog mesta, snabdeva se, ne znam, 30, 40, 50 kuća i obaveze da se NAJS-u plati to što je na vodomeru. Postojali su nekada penzioneri, ljudi koji su imali taj lični entuzijazam, volonteri koji su u naselju organizovali naplatu, očitavanje vode, međutim, nekim od njih, upravo zbog neodgovornosti pojedinaca, zbog problema, zbog, ajde kažemo, tog slobodnog vremena koje su trošili, je sve to dosadilo, naslednika nema i oni bi sada da to prebace vodovodu. Kaže, da li možete vi, plastično ponovo objašnjavam da bi razumeli i gledaoci koji nas prate, kaže, da li vodovod može da preuzme sve to što je radio Janko Janković, da li mogu službenici vodovoda, koliko košta ne košta, ali ja želim da skinem teret sa vrata. A i sela, ovaj pojedina, koja su takođe na zajedničkom vodovodu, bi želela tako nešto. Šta treba da se desi da vi preuzmete gazdovanje tom sekundarnom, mini sekundarnom mrežom? Evo da krenemo od početka cele priče. Pre svega, odnos između javnog komunalnog preduzeća NAJS-us i određenih grupacija građana, grupa građana, sela, prigradskih naselja i tome slično, je takav da imamo tri nivoa. Jedan je isporučivanje vode putem jednog vodomera. To je centralno merenje takozvano i to je vodomer koji se nalazi na početku sela i to je voda koja dolazi javno komunalnom preduzeću NAJS-us. Drugi nivo priče je naplata troškova od strane NAJS-usa i treći nivo priče je održavanje mreže u tom selu. To su tri nivoa priče. Samo Mramor i Knez selo i sada i naselje Štrapa, to je deo, to je jedna grupa građana u delu Gornjeg Matejevca, je uspeo na pravi način da reguliše sva tri nivoa ove priče i da postanu praktično korisnici, upravo kao što su korisnici u ovoj ulici ovde gde se mi nalazimo ili u samom centru grada. Znači, apsolutno isti nivo priče. Svakog trenutka znaju kakvim je voda u sistemu. Javno komunalno preduzeće NAJS-us brine na njihove mreži, javno komunalno preduzeće NAJS-us održava njihovu mrežu, naplaćuje usluge i jednostavno oni su rešeni svih briga i razmišljanja o tome kakvu vodu piju. Ostala naselja, seoska naselja, ima ih dosta, neka su ušla i posebno... Sad čekajte minutu, uključit ću vas u program, samo gospodin Jatović da završi ovu priču. Budite na vezi. Ostala seoska naselja i sela, pogotovo tu mislim na sela koje su ušle u grupaciju od 7 sela odlukom grada, to je gradskog veća 2014. godine, aprila 2014. godine, kada su nađeni načini da se reguliše problem vodosnabdevanja u selima. To su sela Knez selo, spomenut ću sva, Knez selo Gornji Matejevac Mramor, Krušice, Svečanica, Hum i Čamurlije. To su sela koje su u jednom paketu, da tako kažem, probnom paketu kako će uspeti sve da se reguliše. Imamo probleme na terenu. Naši meštani tih mesta, naši budući korisnici, jednostavno u dobrom delu slučaju neće da prihvate dugovanje koje je opterećeno od proteklog perioda. Mreža ispod njih je u veoma lošem stanju. Mrežu ne znamo ko je gradio, na koji način. Puno loših situacija imamo oko nas. A to prilikom preuzimanja odgovornosti gledate? U kakvom stanju je mreža? Mi imamo odgovornost prema 300.000 korisnika i održavamo sistem koji je ovakav kakav jeste. Veoma odgovoran posao. Ubacivanjem nečega što nije pod kontrolom ili bar ne znamo šta se dešava na koji način, bi na neki način ugrozilo i sam sistem, ovaj postojeći. Naša odgovornost je takva da moramo da brinemo o svemu. Upravo moramo da brinemo i o tim korisnicima koje ćemo preuzeti. Postoji predlozi. Ajmo da čujemo
da čujemo mi uključenje. Dobro, dobro, dobro. Ja ću se vratiti, jer tema je dosta široka. Hajmo, halo, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje vama, gospodin Žiko Bragović. Hvala lepo, imamo li konkretno pitanje? I gospodinu Ignjatović. Pa ovo što se sad izdešava po Nišu, ja sam to upozoravao da mreža 60. godina koja je građena po Nišu, da će jednog dana doći do komunacije, odnosno doći do pucanja. Međutim, neko nije iz gradske vlasti, svaka čast Ignjatoviću, ali iz gradske vlasti nije imao sluha kad se tiče tih problema. Ne dao Bog da ovo što se sad izrešavalo po ulicama, da to bude u zimskom periodu kada dođe do velikih niskih temperatura, kada ne može zemlja da se kopa, kada ne može asfalt da se kopa, kada ne može da se radi ništa na vodovodnoj mreži. Pa je moj predlog ovaj da gospodin Ignjatović, odnosno direktor njegov, i ljudi iz opštine, odnosno iz vlade gradske, da sednu za okruglim stolom i da jednom reše pitanje tih mreža 60. godina, jer ovo je tek početak, ovo će tek da nastavi da puca na razne načine, sve ima svoj kraj, što kaže Minimax, pa i mreža vodovodna u Nišu. Hvala lepo i prijatno. Hvala lepo, ovo je dobra sugestija i ovo je zaista, nisi sugestija, čovjek brine. Svaka čast na brizi i na tome što je gospodin rekao, a ja samo mogu da kažem da smo mi u stalnoj vezi praktično sa, naravno, sa gradom koji jeste naš osnivač, sa nadležnim institucijama i da jednostavno zajednički tražimo način da rešimo pitanje. Radi se o ogromnim sredstvima i pitanje je zaista da li ovog trenutka grad može na neki način iz bilo kojih sredstava da uradi takav posao. Moram da napomenem samo da podsjetim da je grad već u velikom poslu koji se tiče izgradnje kolektora za kanalizacionu mrežu, koji je zajedno u sklopu sa izgradnjom postrojenja za preradu otpadnih voda najveća investicija grada u narednom periodu. Ukoliko bi se sada tome pridodala i izgradnja i proširenje kapaciteta postojećeg magistralnog vodovodnog cevovoda, bojim se da se tu zaista radi o ogromnim sredstvima. Nije moje da pričam o tome, naravno. Sigurno postoje ljudi koji razmišljaju o tome na koji način mogu da dođu do novca i podsjetit ću samo da je jedan deo zamene cevovoda u samom strogom centru grada, znači u centralnom gradskom jezgru, rađen 2001. godine do 2003. kada je donacijom i ne samo donacijom, već i kreditnim aranžmanom od strane KfW banke određen zamena dobrog dela gradske mreže u centralnom gradskom jezgru, negde oko 50 km, ali to je zaista malo. Mi radimo i parcijalno, deo po deo, zamenu tamo gde su najveće pucanje mreže, najveće havarije, ali je svakako mreža koja je ogromna, opet moram da kažem, 1500 km vodovodne mreže ispod naših nogu. Mi moramo da razmišljamo o tome, upravo što rekao gospodin, šta će biti sa tom mrežom kroz, ne mora da bude to danas i sutra, ali kroz nekoliko godina. Da. To je veoma ozbiljan posao. Inače, to je živi sistem, baš kao što je živi ovaj program. Uvek se može desiti, kada je nešto živo, uvek se mogu desiti i nepredviđene stvari i u mnogo ozbiljnijim sistemima u državama koje su sa mnogo većim životnim standardom dolazi do pucanja vodovodnih cevi. To je jednostavno živa stvar i uobičajena stvar. Nije ovo ništa neobično, to moram takođe da kažem, ali mi moramo da razmišljamo o tome. Odgovornost je na nama da upravo kažemo postoji mogućnost da imamo veće probleme u nekom narednom periodu ako nešto ne uradimo što pre. Bojim se da ne ostanu naši gledalci uskraćeni za završetak one priče. Moramo dakle, upravo to. Šta je bitno? Bitno je da, evo ovako, koji su uslovi neophodni da bi nekog vi pregrlili, odnosno uzeli... Da bi postao deo od Niškog vodovodnog sistema, da bi neko od grupa građana, meštana, sela postali, recimo, ajmo da uzmemo slučaj, najaktuelniji slučaj reke Crvenice, to je deo sela Sićevo. Radi se o vikend naselju od 160 domaćinstva. Ima još nekoliko grupa građana u Nišu, recimo 7 ili 8 grupa građana koje su takođe zainteresovane u raznim delovima Niša, to jest okoline Niša, zainteresovane su da se priključe na Niški vodni sistem. Tu su inicijative. Kreće se od režijskog odbora. Znači, grupa ljudi se dogovori koja je zainteresovana, ozbiljna, želi da se prihvati jednog ozbiljnog, veoma važnog posla, inicira celu priču. Sa tom idejom se javi
svoje gradske opštine, na čistoj teritoriji nalazi, sve zavisi, koja jeste nadležna za regulisanje problema na svojoj teritoriji. Gradska opština se obraća gradu, to jest nadležnim institucijama. Grad ili nadležne institucije se obraćaju nama sa potrebom da damo naše mišljenje o tome u kakvom se stanju nalazi postojeći sistem tog sela, šta se tamo, da li je moguće da se uradi taj deo posla priključenje i u kom delu, da li samo naplata, isporuka vode i sve ono što već mi moramo da uradimo kao i za sva ostala sela. I onda nakon svih tih uslova, to jest preduslova, možemo da uđemo u jednu priču koja se zove priključenje i povezivanje tog sela, to je smešteno iz tog sela ili grupe građana na niški vodovodni sistem. Ono što je jako važno, to je, moram da napomenem, koliko nas sada gledaju ljudi, recimo, iz upravo reke Crvenice ili ostalih delova Niša koje su zainteresovani da se priključe, oni moraju da se obrate zahtevom gradu, to je sekretarijatu za imovinu. Sve što se nalazi u ovom gradu je vlasništvo grada. Vlasništvo grada su i vodovodne cevi. Vlasništvo grada je sva imovina svih javno-komunalnih preduzeća. Ono što se tiče te imovine, moramo ovako da regulišemo. Ta postojeća mreža koja se nalazi recimo u reci Crvenici, ona mora da postane deo imovine grada da bi grad mogao da da na upravljanje javno-komunalnom preduzeću Naisus. To je put. Mi više nemamo apsolutno ništa sa tim da do pre par godina... To automatski bubi znači da ne do Bog desi se havarije i vi dođete na deo poseda ispod koga se nalaze cevi koji u privatnom postoju i gazda kaže ako hoćete da kopate morate da platite. U tom slučaju, to je bilo je takvih ucenjivanja, sećam se ranije, a u novim okolnostima kaže se to je imovina grada, ako je tu pukla cev, mora se otvara da se popravlja. Apsolutno, i ta fizička lica koje imaju ispod svog prostora, da li se radi o placu ili bilo čemu, vodovodne cevi, ima takvih slučajeva, moram da napomenem, oni moraju da daju pristanak upravo režijskom odboru koji pokreće inicijativu. Oni to prvo moraju sami da reše među sobom, da bi sa već gotovom pričom izašli pred grad, pred institucije, pred javno-komunalno preduzeće Naisus. Mi tu priču moramo da dobijemo veoma čistu. Mi smo u stvari oni koji dobijaju postojeću mrežu na održavanje. Ovog trenutka, znači još jedan da napomenem, sva mreža koja se nalazi u okolini Niša, sva sela koja već imaju postojeću mrežu, moraju pre svega da regulišu imovinski status postojeće mreže. To se jedino može raditi preko sekretarijata za imovinu, to je preko grada Niša i nadležne institucije za to, a nakon toga mi kao gradsko preduzeće, javno-komunalno preduzeće, nadležno za održavanje, možemo da dobijemo na održavanje njihovu mrežu. Naravno, koliko se neke stvari pre toga zadovolje, znači da li je mreža u kakvom je stanju, da li ona zaista može da uopšte i funkcioniš, svega i svačega smo se nagledali na terenu, verujte, u veoma lošem stanju je i veoma velika sreća da se nikada ništa loše, bar ja mislim, nije dešavalo u delu higijenske ispravnosti vode za piće, ko država, na koji način, to su kaptaže koje nisu kontrolisane, to su neki pere, žike, laze koji dođu tu, urade posao, mi zaista ne možemo da funkcionišemo po tom principu ko nas se tačno zna ko šta, kako i na koji način mora da radi i ukoliko to ne bude dovedeno do nekog stanja koje je neophodno da bude, to je minimum, mi ne možemo da ulazimo u priču jer ćemo time ugroziti postojeći sistem. Gospodine Jatović, da li su moguće neke mehaničke? Sad imamo vremena eventualno za još jedno pitanje. Sečanicu nismo završili. Sečanicu ćemo samo, ako javio nas jedan gledalac, nije imao vode, pa je tokom dolaska vode video neke, da kažemo, mehaničke nečistoće, neko trunje u vodi. Posledica radova na mreži. Nije to ništa strašno, ili tako? Pa ja mogu da dam onu osnovnu ljudsku preporuku, što bi se reklo, ne mogu da je nazovem stručnom, ali to je da jednostavno mora da se ispusti jedan određeni deo, makar taj deo odmah nakon tog prvog puštenja u sistem, kada se podigne sistem nakon i sve ono... To svi radimo manje više. To je jednostavno jedini način, ne postoji drugi način. Što se kvaliteta vode tiče, kvalitet vode, ja sam juče na jednoj niškoj televiziji gostovao i bilo je pitanje za
mutnu vodu ili tome slično. To je to. To su uglavnom problemi koji se javljaju u ovom delu Niša, kao posledica, radova. Međutim, u našem komšiluku se to desilo. Međutim, postoje i drugi problemi. Postoje problemi nedovršene mreže gde se javljaju, to su kreacije koji nisu dovršeni, kompletna cela niška mreža je zatvorena u prstenove. Da bi bio stalni protok i da nikad ne bi voda stajala, da se upravo ne bi dešavalo da dođe do određenog mirisa vode, jednostavno ustelosti vode, pa ponekad i do zamućenja. Postoje delovi grada gde mreža nije završena, nije kompletirana i u tom slučaju, ako dođe do problema, a meštani znaju koje su to delovi grada i koje su to ulice, uvek je naravno preporuka da se javi javno komunalno preduzeće NAISO za ispiranje mreže, za izlazak na teren, a što se kvaliteta vode tiče, fizičko-hemijska ispravnost vode i bakteriološka ispravnost vode je apsolutno 100% i nema nikakvih problema što se tiče kvaliteta vode. To je nešto iza čega stojimo apsolutno i mi, a to potvrđuje Institut za javno zdravlje. Živeli, ništa ne znam. Čitavog života pijemo Česmomaču i imamo definitivno mi u Nišu veliku privilegiju. Imamo i ja to uvek volim da napomenem da je zaista to jedan od brendova našeg grada i moramo tako i da... Vranjanci će danas, Bubi, imati problema sa vodosnabdevanjem. Za sve gledalce u Vranju da kažemo da će i pojedina sela biti bez vode. Razlog celodnevnog isključenja su radovi na prespajanju starog na novi cevovod, sirove mreže u Vranjskom vodovodu. Boga mi, do 11 sati će biti velikih problema sa vodosnabdevanjem. A što se Sečanice tiče, ajmo i to da pojasnim. I to je jedno pitanje, pozivanje upravo vodovoda da vi nekako tu... presudite, presečete čitavu stvar. Da, išao sam na tu varijantu da vodovod preseče nešto što inače nije vodovod preseče i na kraju se i došao do suštine. Gradska opština je morala da preuzme odgovornost nad svojim teritorijom, nad meštanima i zaista odgovornošću mnogih pojedinaca u gradskoj opštini Crveni Krst se nešto pomerilo sa mrtve tačke. Tu je stvar... uslovno rečeno jasna. Ogromna dugovanja su, mreža je u veoma lošem stanju, ogromna dugovanja, tu su još u dugovanja meštana se ubacuju, da tako kažem, i dugovanja dve institucije, to su dugovanja pčelice, prema pčelici za vrtić i dugovanja za izbeglički kamp ili hotel koji se nalaze na toj teritoriji, to su takođe sredstva koje su jako velika, ogromnim se parama radi. 22,7 miliona je to dugovanje. To su sredstva koje su zaista ogromna. Moraju meštani sami da nađu način da to izmire, da podele i to je sada priča koja je zaista na teritoriji gradske opštine Crveni Krst i meštana same Sečanice. Njima je odbijen dug u visini od 45,1% onom gradskom odlukom, ali samo pod uslovom da se potpišu ugovori. Samo pod uslovom da oni žele da postanu deo niškog vodovodnog sistema, ali to podrazumeva i prihvatanje starog duga. E, na ovom poslednjem je stalo sve i to prihvatanje starog duga, to je obaveza koja postoje, to je jednostavno, to se vidi, to je problem. I tu se zastalo i sada, koliko svi mi vidimo, gradska opština Crveni Krst morala da uđe u regulisanje problema. Nadamo se najboljem, iskreno rečeno. Mi zaista tu nemamo apsolutno nikakvu ingerenciju, niti smemo, niti možemo da uđemo u celu tu priču, kao i za sva ostala sela. Jednostavno, mi moramo, do neke tačke možemo da dođemo, iza te tačke ne smemo. I jednostavno čekamo da gradske opštine zajedno sa režijskim odborima, sa predstavnicima sela, nađu prvo zajednički stav, istupe sa njim, regulišu probleme koje su zaostali i tek nakon toga mi možemo da preuzmemo nešto što se zove vodovodna mreža, održavanje, naplata, usluge isporučivanja vode i tome slično. Pratit ćemo situaciju, mi smo spremili i prilog iz Sečanice koji ćemo vidjeti nešto kasnije u trećem satu. Bubi, hvala na razgovor, hvala na objašnjenjima. Onu poslednju stvar, nešto što je zahtevano i od nas kao medija je da razjasnimo te pojedinosti, da
moraju da budu ispunjeni, Boga mi, ozbiljni uslovi da bi se neko priključio i da bi nekim sekundarnim vodovodnim sistemom počeo da gazduje JKP Naisus. Drago mi je da je potrošnja vode smanjena i da smo prebrodili onaj krizni period. Čeka nas još jedan vremenski period od, ne znam, nekih nedelju dana. Ja mislim, to je taj toplotni udar neki 35, ali ja mislim da je to već zaista iza nas. Ove jutarnje temperature ukazuju da je preobraženje učinilo svoje i da je zaista sada već mnogo prijatnije, da neće biti problema. Opet apel, razmišljajte uvek o tome na koji način koristite vodu za piće, imamo pravo bogatstvo u našim cevima i nemojte da ga rasipate bez neke posebne i važne ideje i bez razmišljanja o tome da li će sutra vaše dete imati vodu. Pomenu Bubi preobraženjem, čudom ne mogu da se načudim koliko je naš narod bio mudar i pametan. I to nije ovaj od juče, prekjuče, od 102 vekovima, ono, kaže, do preobraženja kupanje u rekama, od preobraženja drugačije, ma od preobraženja, prosto nevjerojatno, odmah su i večer i jutra hladnije. Čudo jedno, ali stvarno koliko je naš narod mudar. Ovo jutro je to pokazalo sa 9 stepeni i mislim da ipak trebamo da sledimo sve ono što su mnogo pametniji i stariji ljudi od nas smislili. Hajde, ostaće Bubi još malo, neko je sa nama, pa nemamo onako srce da kažemo, čujemo se u trećem satu, čućemo se sad odmah. Dobar dan. Alo. Dobar dan, izvolite. Znate šta? Pustim vodu na česmu u kuinu. Voda je bistra. Pustim vodu u kupatilo na tkadu, voda bistra. Pustim vodu na lavabo, ona je bela. Bela, dobro. Da, i ne znam šta da radim. I ovako, može Bubi da odgovori, mogu i ja da odgovorim na to pitanje. Hvala vam, gospođo, hvala vam. Evo, ipak ću ja... Treba pomoći i ovaj gospođi. Ipak ću ja, pre svega, ajmo da iskoristimo priliku da ovo pitanje bude odgovor na ovo pitanje, bude odgovor na temu koja se zove bela voda. Bela voda ili takozvani hlor u vodi, kako ljudi vole da kažu. A hlor je otrov i nema govora o hloru u vodi. Ne, hlor se ne vidi u vodi. Hlor se stavlja u minimalnim količinama kao zakonska obaveza zarad bakteriološke zaštite. Postoji tačno predviđen način i metodologija kako se to radi. Prema tome, pre svega, hlor se ne vidi u vodi. Bela voda je posljedica vazduha koji se razgrađuje u vodi usled otvaranja cevovoda i radova na istom. Nemoguće je da na jednom točećem mestu imate ispravnu vodu, kako vi kažete, to jest bistru vodu, na drugom nemate. Ja moram da napomenem da se veoma često kada se ovakvi slučajevi dešavaju i kada se nama jave, vama gledaoci, nama korisnici jave, da morate da shvatite da i vi imate svoju sobstvenu mrežu za koju ste odgovorni, za čije održavanje odgovorni i ono što pijete nije samo odgovornost JKP Naisusa, već je odgovornost i vaša. Naravno, pre svega vi morate da razmišljate o tome kakva vam je mreža, šta imate iza vodomera, to jest iza mernog mesta i obično je ta mreža veoma stara i dok se ne desi neko veliko curenje, neka havarija na vašoj mreži, na vašem delu mreže, niko i ne razmišlja o tome. To su olovne cevi koje su stare, recimo po 40-50 godina, pogotovo kada su stariji objekti u pitanju, ponekad je čak i duže, i onda se sve i svašta dešava i sve i svašta vidi na terenu. Mislim da je u ovom pitanju verovatno trenutak ili je instalacija ili je trenutak da je gospođa pustila vodu kada ili dolazi do mešanja usled same česme, postoje takve česme koje stvaraju privid bele vode. Imamo one mrežice na slavini, ali očigledno da je instalacija. Radi se o starijoj gospođi, možda nije videla dobro i mislim da se ipak radi o mrežici i da čak nije ni bela voda jer bi bela voda bila i na ostrovim. Vodoinstalater to najbolje rešava i postoji još jedna stvar, Bubi, ja sam imao problem, nije mi bilo jasno kako na jednoj slavini onako mutna voda. I on sam ukapirao da sam tu slavinu kupio od Kineza i da je zapravo slavina zrđala i zamenio. Tu već ne znam što. To je to. Ako kažete mutna voda pa treba vremena da protekne, ako je lula, sigurno je ta slavina... ne znam, kažemo, kupljena onako kako je kupljena i mora se menjati.
Morate sami da vidite šta se dešava na vašim točećim mestima. Ne samo na točećim mestima, na česma, već morate da proverite stanje na vodokotlićima. Ogromne količine vode se izlivaju na vodokotlićima. Ogromne. Sve se to na kraju ispostavi putem računa. Ljudi se šokiraju kada vide ponekad cenu iznos svog računa, a ne vidi recimo da im vodokotlić cele noći curi i onako lagano, možda i neprimetno odlaze hiljade i hiljade litara vode kao uzaludno, a vi to na kraju morate da platite. Mislim, bar morate. Bar bi trebalo. Hvala Bubi na razgovor. Ne znam da Bubi da li je čuo najnoviji hit Željka Juksimovića. Zove se Milimetar. Ima ga na radio stanicama. Non stop se vrti. Vidim se da pratim, čuo sam. Aj, čuli smo. Ej, dobar spot. Odavno nije imao Željko, mislim, odavno, pa poslednjih nekoliko godina radio je neke obrade, nešto u jazz fazonu, a ovo je onako za nešto mlađe generacije. Da li si u ovoj uklopi, moram da priznam, sa temom cevovoda i zamene metra. Neka bude niti metar, niti milimetar kvarova na magistralnom cevovodu. E, tako je. Željko Juksimović, najnoviji hit Milimetar. Ajmo da čujemo. Hvala još jednom.